Zmienimy się. Zapisy najbolje. Zapisy najbolje. Svaka čast. Neko mora mi pomogne malo da... Dobro, hvala Bogu da vidimo puno sobu. Ček, 30, kao i moja stajeća. Anja, ajde tu bliži, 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 i Miran. Ti si već dao, dobro. Ja ne zatekao mu nijednog Zorana ni Vladana. Još je da, bit će na niš. Pa tako je godište, godište tako. Da, da. Ovo super, lepo. Kada ste se porodili? 29. decembra. Prošle godine su. 27. To su carski rezovi, pa zato malo duže ostaje. 27. 29. 31. A gde nam je prvo deveć? Tamo dole. Idemo kod Ljubito. Ćao, sve najbolje. A nam je to dečki i devojčica? Dečkić. Kako se zove? Damjan. Damjan? Damjan lepo. Čekaj, ko reče da su više dečaci, a? Damjan. Vodimo? Vodimo. Četiri više. Četiri više? 301, a 290. A kod vas? Dečko. I kod vas dečko? 7. Kako se kod vas zove dečko? Ognjen. Ognjen, Damjan, Sergij, Mateja. Zapomcimo li sve? Super, super. Dobro, neka mi je, sa srećom. Prijatno. Sada mi da stavim ovdje na krevet i smosim tako. Jedan lep paket i žena. Ti se slabo snoriš u prodavištu. Slabo, da znaš. Onda loviš svakog drugog. Hvala. Šumite ove paketiće što imate ovdje pokrivene. Dve devojčice. Evo, tu su devojčice. Kako se zavu? Ne znam još. Moja Dunja. Dunja? Da. Bravo. A ti ne znaš kako? Evo, izvolite paketić za djevojčicu. Evo, još jedan ovako paketić. Za Dunju. Za Dunju. Kad ste se porodile? Ja 29. 29. Ude, 29. ste imali rabotu? Pa ne. A vi? 30. 30. Dobro. Dobro. I šta, ćao. Anja tamo, znači vama je prvo beba, vi ste prvo. To je prvo. Kako se zove prvo beba? Konstantin. Konstantin, starac. Evo, tamo, vidi tamo. Vidi tamo. Ajde, ja će slikaš prvo beba. Ajde, Anja najmlađoj bebi. Ajde, statom zajedno, ajde. Ajde, dođe vam biti pored Konstantina. Najmlađa piročanka. Super. Jeste piročanka? Da. Sad ćemo da više kada ste i dame ime. Kako mu je ime? Aca. Baš Aca. I Aleksandar. Šta kaže otec? Aca. Aca ima li sestru kata? Ima sestru. Drugo. A sestra kako se zove? Lena. Lena. Kako se zove? Ivana. Hvala. Ivana. Nešić. Sebe bez jedne vrne ne počeo. Vrno meni je dobro vrne ne počeo. Spavaju sam. Hvala. Ivana Nešić i Konstantin. Sve da mi se zove cifre spava. Ali ovo je sad, recimo, već kulturno za razliku doma. 30 godina sam i nova ginekološka stolica tamo je kupljena, tako da ginekologija nam ove godine gde su. Dobili smo 10... Koliko imamo dobro za odnosu na 15. Blago više, a? 40. 40 više? 46 više? 40, 45. 45 porođe je više. Sad mi gledaju da je zdravo. Stoje se uvijek čemu za zlatno, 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 za zlatno,
Novi povod, novo sve i kupatilo je glanc novo grzeva. Da, vidi se da je novo. Pre dve godine, da vidi što je to ne završeno.